sumnjali u njegov uspjeh. Talentovan je momak za sve sportove, nosilac je crnog pojasa u karateu, odlično igra fudbal, znači da nije u atletici, uspio bi sigurno u nekom drugom sportu. Amel je uvijek, što se tiče od malih nogu, je volio sport. I mi smo tu, eto, odrasli smo blizu, nisam puno stariji od njega, volio uvijek sport i uporan je bio. Stvarno, malo je imao podrške što se tiče ovog lokalnog nivoa, državnog nivoa, nije imao skoro nikako. Sada je svima dokazao da se može uspjeti sam, upornim radom i trudom i eto, ne znam šta da kažem. To je i slavlje i bilo nam je drago i još smo pod emocijama tim utrke. Gledao sam i 3-4 puta, vraćao sam da se baš da nije san. Ja kažem ti, sam se vasrako, kao sam dršćeš, šta će biti, eto ti, ništa drugo. A kako, neće, ona me nazva kasnije, on se javio svojim roditeljima odmah. Kaže, jel vam ste zadovoljni kako je bilo? Ma kako, ona mene zove, Nane, kako je tebi? Pa Nanu, rekao, pitate kako je meni. Meni mere biti bolje već što je bilo, ko i vama, rekao, ako nije bolje, nije gori, rekao, eto. I meni je bolje, to je moje dijete, nema veze što je unuček. Dijete, eto, moje gotovo je. On je volio na selu, ja sam živjela na selu godina, 21 godinu. Sve on volio kod mene biti, pa neće u školu, kad doju jača na one sakte, neću kao u školu. Išao je bombe, završio sve, eto, hvala dragom Allahu, sve u njegovim sad rukama, sve. Šta je imao želju, želja se ispunila, pa nek nastavi dalje. Šta god ima volju, eto ti. Smo, uvijek gledam. Ono selo ne spava kad je Amel trči. Ono je to sve na nogama. I očekujemo, sinoć je izašla napolje, čujem će pucaju petarde od drogosti i to sve. Joj, srce zalupo, pa ne mereš sebi doći. Gledao šta će biti. Hvala Bogu drogom, pa ide uspješno.